Ima tri sobe, zatim veliki dnevni boravak, koji je spojen sa kuhinjom i ima izlaz na gigantsku terasu, sa koje se pruža nestvaran pogled. Bivši učesnik realitija David Dragojević kupio je stan od pola miliona evra. Njegov brat Dejan Dragojević odlučio je da pokaže svaki deo Davidovog novog doma, a kadrovi oduzimaju dah, s obzirom na to da je stan toliko veliki da možete da se izgubite u njemu. Ima tri sobe, zatim veliki dnevni boravak, koji je spojen sa kuhinjom i ima izlaz na gigantsku terasu, sa koje se pruža nestvaran pogled. Zatim veliko kupatilo i široki hodnik. A svuda se nalaze prozori, što stan čini veoma osvetljenim i prijatnim za boravak, piše Blic. Dejan je prvo pokazao ogromno kupatilo, a zatim objasnio kada će stan biti gotov za useljenje. WC je brutalan. Stan je još u izgradnji, trenutno se završava pod, a za nedelju, dve dana je useljiv. Ovo je trebalo da bude moja soba, ali s obzirom na to da se gospodin zaljubio, bit će garderob, rekao je Dejan i pokazao prvu sobu, pa odmah prešao na drugu, koja je nešto manja. Zatim je prešao na treću sobu, koja je čini se najveća. Nakon toga, Dejan je izašao u veliki hodnik, a zatim otišao do ogromne dnevne sobe, koja će, kako je objasnio, biti spojena sa kuhinjom. Zatim je usledio najlepši deo stana, gigantska terasa, sa koje se proteže neverovatan pogled, a na koju se izlazi iz dnevne sobe, i kako kaže Dejan, ona još nije funkcionalna.